Najbrže rastuća digitalna ekonomija zauzima sve veći udeo u svetskoj ekonomiji i menja koncept poslovanja munjevitom brzinom, a u isto vreme pokazuje sve veću potrebu za kadrovima, s obzirom na velike mogućnosti za zapošljavanje, ali i prostora za brzo profesionalno napredovanje, ideja je da se obrate studentima kako bi im predočili šta to sve mogu da rade u oblasti informacionih tehnologija. Generalno to su neka, da kažemo, usmerenja, to su oblasti u kojima zapravo danas je i moguće ostvariti najveći, najbrži rast, da kažemo, po pitanju poslovanja, te negde prosto i logično da sve više će opet postati potrebe za takvim kadrovima, dakle, koje razumiju digitalnu ekonomiju, koji mogu da rade čak i sa neke velike udaljenosti, dakle, prosto ljudi koji mogu da razvijaju dalje dodatno digitalni biznis. Trenutno mladi poslovi koji se javljaju u oblastima jesu SEO momenti, svi momenti vezani za sajt, neko ko se bavi akvizicijom, plaćene kampanje, content deo, editor deo, copywriter, pisci, to su sve poslovi koji su se razvili iz potrebe da se u digitalu nešto bolje uradi nego što se radilo ranije. Digital je jako merljiv i manje više sve što može da se izmeri, može da se napredi, kako se napređuje, tako se razvija kao grana za sebe i u nekom momentu postaje pozicija za koju je potrebno da se neko bavi ceo dan samo sa tim. Ekspanziju doživljava internet prodaja, a studenti su imali priliku da čuju i kako izgleda prelazak iz offline sveta u IT sektor. Pa mladi ljudi pre svega su danas u jednoj poziciji, u jednoj zavidnoj poziciji koju mi nismo bili ranije, a to je da bukvalno svo znanje imaju na klik. Sve knjige, svi, da kažemo, sva video uputstva i tako dalje su danas nikad dostupnija što preko mreža kao što je YouTube, što preko sajtova kao što je Udemy i tako dalje, gde oni za male ili besplatno za male pare, odnosno besplatno mogu da dobiju te kurseve i da steknu neko znanje, makar teoretsko. Predavanja Digitalna karijera održana su do sada u Nišu, Novom Sadu i Kragujevcu i čulo ih je više od 300 studenata.